Danas smo imali jedinstvenu priliku da vidimo kako funkcioniše Division S400 i da vidimo kako Panzer S funkcioniše. Kao što znate, jedan sistem Panzer S Srbija je kupila, naručila i mi ga uskoro očekujemo u našoj zemlji. Fantastičan sistem, to je ovaj sistem upravo malo iza sa leve strane, dakle on gađa sve leteće objekte, posebno dronove i krstareće rakete. Ako su krilate rakete, krstareće rakete, dakle na daljini do 80 km sve vidi, vrlo je teško ometati njihov radar jer imaju mnogo raznovrsnih šifri i mnogo različitih pristupa. Naši ljudi su presrećni, obučavaju se i ja očekujem da u mjesec ili dva dana narednih oni mogu i na takvim krstarećim raketama i na malim bespilotnim letelicama koje su veoma opasne za protivavionske sisteme da pokažu svoje ubitačno dejstvo na vežbi u Srbiji. Što se tiče sistema S-400, to je... Kad bismo imali dva diviziona S-400, niko nikada ne bi nadletao Srbiju, ne bi pomislio da nadleće Srbiju. Mi ih nemamo, ali smo srećni što možemo da vidimo kako to izgleda i prosto na 600 km vidite sve, gađate već na 380 km. Nije slučajno najbolji sistem na svetu. Ja nisam verovao. Video sam kako sada za... Koliko, gospodine Grehov, nam je bilo potrebno? Manje od 5 minuta da uništimo sve ciljeve koji su bili. 14 avioformacije je napadalo Republiku Srbiju i u pravom smislu reči oni su obeležavali ciljevi, uništavali. Interesantno je da jedna raketa kada gađate, ona je negde oko 0,98. Znači 98% pogađa taj cilj, a oni obično ispaljuju dve na jedan cilj. Tu je 99,99, tu nema promašaja. Pancir je fantastično, također pogađa se oko 95%. Prosto strašna oruđa. Kada ljudi pitaju da li bismo voljeli, voljeli bismo mi u ovom trenutku. Jedino kad bi nam Rusi ostavili, a drugačije ne možemo sebi da priuštimo S-400, ali to su vam sistemi koji vam garantuju bezbednost i sigurnost za vaš narod, za vašu zemlju, za generacije koje dolaze i ako to jednog dana sebi budemo mogli da priuštimo, moći ćemo, ali dramatično ojačavamo, ja sam zahvalan našim ruskim prijateljima što to primećuju, dramatično, drastično ojačavamo naše vojne kapacitete, iako smo mali, mala zemlja, i dalje smo nedovoljno jaki, ali smo mnogostruko jači nego što smo bili i sa tim pancirom koji dolazi, to su velike stvari za nas. A vas samo molim, pogledajte srpske vojnike da vidite kako su nasmejani i koliko su srećni zbog svega što su videli. A oko S-400, kada smo ušli u prvi kamion šleper, jedan mali kamion, dakle, nije ni veliki, nije ni šleper, pogrešno sam se izrazio, dakle, odatle branite celu zemlju. To je neverovatna moć, neverovatna snaga i ja čestitam još jedan put i našim ruskim prijateljima što su uspjeli da takve sisteme stvore i mi mnogo učimo od njih, mnogo toga smo naučili. I srećan sam što sam danas mogao da vidim i brigadnog generala Tijosava Jankovića koji je bio tamo na obuci, koji mnogo toga zna i koji je mnogo važan za uspostavljanje svih ovih sistema i njihovo delovanje ovdje na teritoriji Republike Srbije. Hvala vam ljudi, mnogo sam... Ja ovo nisam video nikad u životu, dakle, ja sam bio na njihovim važnim aerodromima, strateškim, nedaleko od Moskve, ali ovako nešto nisam video. I prosto sve vreme kada čitate, kada gledate na raznim sajtovima, kada čitate u novinama, uvek mislite da to pola nije istina, uvek mislite da je to nemoguće. Čini vam se da je to neka naučna fantastika ili bajka, ali... Eta nje skazka, eta pravda. Hvala vam najlepše.